U neposrednoj blizini Smedereva, u osipaonici, porodica Ružić dugo je postizala vrhunski rezultat u povrtarstvu. Godinama su se bavili proizvodnjom rasada i povrća, a s obzirom da su uspevali da drže kvalitet, tržište ih je nagrađivalo. Bezbrižno su spavali i ubirali plodove vrednog rada. Međutim, poslednjih nekoliko sezona uslovi su počeli da se menjaju, a sa njima i poslovna priča ove ambiciozne porodice. Mi se dugo godine bavimo povrtarstvom i mi smo, da kažem, u osnovi povrtari. Radimo mi svašta nešto pored toga, ali eto, to nam je bila neka glavna delatnost. Međutim, recimo konkretno prošle godine ili zadnjih par godina u povrtarstvu ima sve više nekakvog problema, pre svega vezano za tržište, to je, da kažemo, nestabilno, promenljivo. Pa, što se tiče konkretno prošle godine, ja sam, recimo, proizvodio lubenice malo više i prvi put mi se desilo, kako ja, recimo, proizvodim lubenice, da nisam uspeo sve da prodam prošle godine. I tako da je ostalo na njivi prezrelo. Uvidevši da situacija postaje sve ozbiljnija, Ružići su bili rešeni da promene ustaljenu praksu i upuste se u novu avanturu i proizvodnju cvećarstva. Mislim da ima potražnje mnogo veće za cvećem nego što je to bilo za povrćem, odnosno rasadom povrća. Jedino što nismo imali odgovarajuće uslove da krenemo malo ozbiljnije sa cvećarstvom, sada smo stvorili tako neke malo uslove gde možemo da kažemo da se oprobamo da proširimo asortiman cveća. Mi smo ove godine, ajde da kažemo, maltene sve ili veliku većinu tog prolećnog programa cveća probali da radimo. Od cveća imamo počev od, recimo, ovog sitnog saksijskog, znači, ne znam, malih petunija, devojačkog srca, begonija, ili devojačkog srca, onda zatim visećih surfinija, raznih ovih visećih surfinija, karanfila, turskih, belagona, muškatli, kaliopa, znači, što visećih, što zonalnih, onih stojećih, ja sad ne znam, vinka, da, isto niska u cveću, i eto, to je otprilike to. Iako kada je u pitanju cvećarstvo sve na prvi pogled izgleda, rekli bismo, tako jednostavno, naš domaćin ipak ističe da je trebalo vremena i pre svega mnogo truda da se uhodaju i da je svaka proizvodnja zapravo izazovna na svoj način. Mi to se još s jeseni krećemo u proizvodnju koja traje do maja ili juna meseca, krećemo od oktobra prilike meseca i do, to je jako dug period u smislu nekih, recimo, 7-8 meseci traje ta jedan ciklus proizvodnja ovog, da kažem, prolećnog programa cveća. Od male biljke negovati do ovakvih velikih biljaka jako puno vremena je potrebno. A samim tim tu jako puno posla. Znači da je fizički rad ogroman, jeste, ali kada dođemo do sada, evo da kažemo, do pred kraj tog ciklusa proizvodnog, onda gledamo sad ovakve blagodeti toga rada i onda to sve što smo mi radili i tekako ima smisla. Ima posla, naravno, zaista puno. Nisam se duše ni nadao da to toliko ima posla. Mnogo je lakše raditi proizvodnju rasada povrća u odnosu na proizvodnju cveća ili rasada cveća. Mi sad imamo i te, da kažemo, to kažeš, bebice, odnosno pelcere ili rasad svih tih biljaka koje mi proizvodimo. Znači, oni će naravno kasnije da cvetaju, ali će biti isto tako lepe kao i sad ove biljke koje su, da kažemo, starije. Ima posla, ali tekako ima i lepotu se move. A lepota se ogleda u mirisima, bojama ili, što gospodin Milan kaže, relaksirajući atmosferi u kojoj se radi. Ono što je sigurno je da u ovom gazdinstvu ne manjka dobrog raspoloženja, a da li će ono ostati na istom nivou sada zavisi od tržišta. Sad kreće testiranje, u smislu mi treba sad da realizujemo, odnosno da naplatimo sav taj naš trud. Mi znamo za sada koliko smo to para uložili, koliko rada, koliko energije, ali nije bio cilj da se mi osjećamo ovde jako lepo, kao što se osjećamo, već je cilj da zaradimo. Za sad, recimo,
prvi utisci su pozitivni, u smislu da recimo već nam se javljaju mušterije neke koji su zainteresovane za cveće i mnogo više imamo interesovanja sa trenutno za cveće nego za rasa. To je baš mnogo, mnogo više. Iako smo, da kažem, novi ovome, ovo recimo radimo sada ovaj, prve godine, i interesovanje je zaista dobro, ali ne bi bilo verovatno tako dobro da te biljke ne izgledaju kako izgledaju. Znači, cveće je zahtevno zato što mora da se potrudiš da bude lepo na oko pre svega, a svaka biljka koja je lepa na oko, onda je ona ujedno i zdrava biljka i biljka koja ima potencijal da preko celog leta bude lepa. Da bi proizveli baš takve biljke, stalno se usavršavaju. I kako nam rekoše Ružići, ovo je šansa da se kupcima predstave na pravi način i kvalitetom osiguraju prodaju i narednih sezona. A dok to čekaju, red je da se pohvale svojim adutom, složnim radom svih članova porodice, babe, dede, mame, tate i mališana koji nakon školskih obaveza priskaču u pomoć. Osim toga što negujemo cveće, je jako lepo biti sa porodicom, naravno. I to vreme, u ovom vremenu sadašnjem, kada svi negde jure, žure, ovaj, jako malo slobodnog vremena ima, iskoristili smo to da spojimo vreme da budemo zajedno s porodicom i ujedno završavamo neki posao. Tako da i to, da, jako velika prednost ovog posla jeste. Jasno je da kod ove brojne porodice ne nedostaje ni optimizma ni volje za rad. Zato jedva čekaju da tržište da sud i da znaju kakvi ih izazov i avanture čekaju već naredne godine. A oni su spremni na sve. Kako i ne bi bili kada uživaju u ovom ambijentu. Zato samo možemo reći srećno, dragi Ružići.